Boban Petrović je muzičar o kojem se pričaju urbane legende. Najveći majstor zabave u Beogradu krajem 70. i početkom 80. godina prošlog vijeka. Početkom 80. otišao je iz Beograda na Kipar i tamo počeo da se bavi ozbiljnim biznisom. Trgovao je čelikom, potom otvorio nekoliko građevinskih firmi i bavio se poslovima na berzi. Za nekoliko godina postao je milijarder, član svjetskog jet-seta i preselio se u Marbelju, gdje je kupio fudbalski klub. Jedna od stvari koje se u burnom životu Bobana Petrovića nisu promijenile je ljubav prema Herceg Novom. Smatra da može pomoći promociji Novog, kao što je to uradio u Marbelji, koje je sada najmondenskije ljetovalište španske obale. Bobane, vi ste rado viđen gost u Herceg Novom, ali i vi obožavate Herceg Novi. Zbog čega? Ma da, moja ljubav prema Herceg Novom datira još iz najranijih dana, jer mi je ujak Bora Gavrilović dugo godina kao vojni lekar radio u vojnoj bolnici u Medinama. Tako da sam još kao klinac negde, kao 11, 10, 11 godina, 12 godina, počeo da dolazim u Herceg Novi i provodio po 2-3 meseca. I to je negde bio početak te moje ljubavi prema Herceg Novom. Kasnije, što sam ovako rastao, polagano sam počeo da uživam i u zabavnom životu koji se tada odigrava u Herceg Novom, koji je bio onako, ajde da kažemo, neprikosnoven kad su u pitanju muzika, razni događaji u toku leta koji su se odigravali. Tako da je stvarno bio onako iz tih najranijih dana sećam vrlo živ grad. U ovom momentu ne pominjem još uvek koliko je to lep grad i koliko šarme ima, nego pričam samo o nekim događanjima za koje me vezuju ta neka najlepša sećanja, mislim, kad je u pitanju Herceg Novi. Tako da sam stekao i mnogo prijatelja, i mogu slobodno da kažem prijatelja, evo do današnjih dana se družim i sa momkom koga sam prvo upoznao u Herceg Novom, Dragan Đorđević, jedan od najboljih gitarista koje sam ikad čuo, govorim o džez gitari. Da ne zaboravimo da i peva dobro, on je tad negde još to negde onako sviruckao na skalinima ispred kuće, ali kasnije je imao i neku grupu koja nije neku, nego možda i najbolju grupu koja je ikad svirala u Herceg Novom, Exodus. I tako smo mi danima i, ne mogu da kažem noćima, jer smo klinici bili, znači večeri, mnoge večeri provodili na stepeništu pred njegove kuće sa dve gitare i onako malo sviruckali, pevali i okupljali tu neke devojčice. Sad će njegova supruga verovatno da ga i propituje ako bude gledala ovo, koje su to devojčice bila. Međutim, ta muzika koju smo mi negde onako, naravno amaterski svirali, je dovela njega do toga da je se izabrao to kao profesiju. On je sad i profesor u muzičkoj školi u Herceg Novom. A ja sam negde onako uvek ostao muzičar amater, iako sam se bavio jedno 7-8 godine i ja profesionalnom muzikom za vreme studija i nešto posle studija, imao sam i tu svoju grupu neku i izdavao ploče neke za RTS, RTV Ljubljanu. Nije to loše ni prolazilo, bilo je nekih uspeha. Sve to otprilike se nadovezalo na to moje i Dragano neko sviruckanje na nekim stepenicama da smo bili klinci. Mnogima ste pomogli. Đuričića ste doveli u Beograd, je li tako? Da, Dragoljub je nešto mlađi od mene i onda je i on imao grupu, sad tačno se setim kako se zvala ta njegova prva grupa, ali znam da je svirao sa Zoranom Vlaovićem i tako par nekih momaka koji su vrlo talentovani bili. Ja sam ih čuo negde na nekoj terase tamo kako su svirali i sprijateljio se onda sa Dragoljubom
I kada sam ja negde nešto kasnije napravio svoju grupu Zdravo u Beogradu, onda sam ga pozvao i on je onda prihvatio to da se preseli iz Herceg Novog u Beograd, što je naravno, čini mi se, bio dobar potez, jer je u procesu postao najpoznatiji bubnjar na ovim prostorima, a i najbolji. I svirao u mojoj grupi, stanovao kod mene u kući na Banovom brdu gore, to jest u stanu na Banovom brdu s mojim roditeljima sa mnom, i to je tako trajalo pa skoro godinu dana. Mnogo je doprineo zvuku naše grupe, a obzirom da je fenomenalno talentovan bio, a i po muzičkom znanju negde odjednom je se odvojio od svih nas, nastavio je karijeru, kao što znate, kasnije u grupi Lebi Sol, pa onda sa svojim solo nekim projektima i tako dalje, i otprilike je on verovatno prvi iznak hercegnovske muzičke scene, a sledili su onda Rambo Amadeus, pa Vlado Georgijev, možda je Dragoljub bio ta kapisla inicijalna. Onako, jedan dovede jednog, pa ovaj drugog, ovaj trećeg, i čini mi se da je Herceg Novi baš kroz Dragoljuba i naravno kasnije kroz Ramba i Vladu zauzeo je vrlo visoko mesto na čitavom prostoru naše bivše zemlje. Još jedan vaš veoma dobar prijatelj iz Herceg Novog jeste i Dušan Radović. Pa da, on je nezaobilazan iz nekog drugog perioda. Interesantno je, on je opet mlađi, da se ja, recimo, iz tih nekih najranijih dana u Herceg Novom ne sećam njega. Nešto kasnije da, međutim, naše poznanstvo datira još od pre jedno 30 i nešto godina, gde sam ja kao po znacima navoda biznismen pokušavao nešto da uradim na Kipru sa svojom offshore kompanijom, a Dušan isto tako sa istom idejom je u jednom momentu stigao na Kipar, i onda smo negde sarađivali na nekim projektima. Onako, ja vidim, mlađi od mene, a agilni, i kao da je možda mogo da otvori čak i neka vrata koja ja nisam mogo. Jer rekao, ovo je sposoban, daj da vidimo da li možemo nešto zajedno. I onda smo radili jedan posao, kao i sve u tom nekom privatnom biznisu, može krene na dobro ili na loše. I onda je u jednom momentu se izvitoperila neka transakcija, i mi smo kod njega u kancelariji negde u Nikoziji sedeli, i ja onako iznerviran zbog više mesečnog truda, pala transakcija, onako iznerviran, dovatim telex, tad nisu bili naravno e-maili, nego telex mašine koje retko ko mogu da dobije, specijalno nekim dozvolama, pošte, lokalne i tako dalje, znači vrlo teško se dolazilo. Pretpostavljam kako sam ja teško došao do mog, da je onda svog, ali onako iznerviran, jer je telex, pročitao sam sa telex mašine, još nisam ni izvukao papir, i pročitam da su kancelovali transakciju. I ja onako iznerviran, dignem onaj telex i kroz prozor u dvorište, onako param parča. On kaže, bre, čekaj, ne si kod sebe u kancelariji, to je moj telex. Tako da je to ovako jedna anegdota koja nije baš na čast meni, ali u principu sam možda zaustavio razvoj njega kao biznismena za recimo čitavih par meseci, ne znam koliko mu je dugo trebalo dođe do novog telexa, bez telexa nije moglo se radi, ali on sve jedno to kasnije uspeo da nadoknadi, i kao što svi znamo uspeo da napravi veliku karijeru kao biznismen i kao jedan od ljudi koji je uspeo ne samo da egzekutira dobre dilove, nego je i jedan od ljudi koji je uspeo finansijski da napravi ogroman uspeh, tako da sam sa onako velikom radošću čuo i ohrabrivo ga malo sad preko telefona u zadnje vreme, kad sam video da postoji mogućnost da nešto za grad koji
i ja neizmjerno volim, ovaj uradi nešto korisno i to podržavam na svaki mogući način i ukoliko ta njegova opcija koja, moram da kažem, je operisana najverovatnije od dnevne politike i usmerena ka prosperitetu grada i buđenju grada i vraćanje grada, ako ništa drugo, ono bar na reputaciju od pre 30 godina, kad je stvarno imao reputaciju ne samo u toj bivšoj državi u Jugoslaviji, nego i u Evropi. Imam negde utisak, a retko grešim, kad mi instinkt i nos negde kažu da će nešto da bude tako i tako. Imam utisak da ukoliko na tim izborima koji predstoje njegova opcija negde pobedi, da li sam, da li u nekoj koaliciji, da bi vrlo brzo ceo Herceg Novi otprilike osetio taj neki prosperitet koji zaslužuje. Bobne, recite mi, vi ste mnogo toga videli, mnogo toga proživeli, bavili ste se sa dosta poslova. Da li možete da nam opišete i predstavite sebe, ko ste, šta ste sve radili u par rečenica? Nemam pojma, evo baš sad sam šetao i pričam kako mi nije jasno i otprilike šta sam ja to u stvari i gde sam ja to u stvari negde najviše postigao. Sad, da li je to rezultat neke možda moje nepostojanosti ili nečeg drugog, ali ajde negde nađem opravdanje za samo sebe, pa da kažem da me mnogo stvari u životu interesovali i da šta god bih krenuo negde dogurao bih do jednog određenog nivoa na kome, ajde da kažemo, možda sam i pružio neke svoje maksimume, ali mnogo više u pitanju bila ta neka želja da se oprobam na raznim planovima i da valjda sebi napravim život interesantnijim. Krenuo sam kao vrlo mlad, kao klinac da igram fudbal u Zvezdinim Petlićima, pa sam dogurao i do omladinske reprezentacije i taman kad je trebao profesionalni ugovor da potpišem, sticajem okolnosti, imao sam vrlo teške povrede jednog pa drugog kolena i onda igrajući za tu generaciju u kojoj su igrali, ne znam, Bugićević, Keri, tako moji drugovi, Novković i drugi, negde sam se onda preorijentisao, otišao na studije, završio organizaciju rada i u isto vreme, obzirom da sam od malena nešto drugo, kao što sam rekao, sa gitarom, klavirom, napravio karijeru na muzičkom planu, imao sam svoju grupu Zdravo, pa sam onda imao i solo karijeru, 3 albuma, jedno 10-15 singlova, ne mogu više da se setim koliko, sa nebrojeno koncerata po bivšoj Jugoslaviji i sa jednim uspehom, izvinite što sam malo nazebo, na međunarodnom planu, naime, moj neki TV program polučasovni, zvao se Žur Bobana Petrovića, negde 80-81. nam idemo u Kanu, odnao neku prvu nagradu, prodatu u dosta zemalja, tako da od nekih autorskih prava koje sam od toga zaradio, sam i krenuo nešto kasnije taj svoj privatni biznis na Kipru i počeo da se bavim trgovinom metala, shippingom, kasnije financijama, financijskim nekim konsultingom i tako dalje. I dogurao onda i na tom planu, čini mi se, dosta dobro. U stvari, u jednom momentu sam čak sebe negde prepoznao kao multimilionera koji je ničim izazvano u stvari došao do velikih para, više sticajem okolnosti nego mog talenta i ogromnog rada, jer sam radio godinama 24 sata dnevno, to zna i Dušan Radović iz perioda kad smo pokušavali nešto zajedno da uradimo. I tako da, ajde da kažemo, pitali ste me ko sam, šta, gde, kako,
negde sam možda najzadovoljniji sad ovako kad gledam iz ove perspektive, kad je u pitanju neko od ovih polja, oni što sam postigao u muzici, ajde da kažem i umetnosti na neki način, jer sam se bavio i pisanjem, napravio sam jedan, napisao sam roman jedan koji se malo prozaično zove Rokanje, epitaf u stvari moje rok generaciji. I zabavno jedno štivo, bazirano delom na nekim autobiografskim elementima, ali i u datom momentu i taj roman doživio čitavih 11 izdanja i negde obeležio možda jedno vreme. A pored muzike, koja je uvek prisutna, evo i dan danas, na neki način sam pokušavao da kreiram i neku scenu beogradsku kad je u pitanju stil života, naročito zabave. Da sam imao veliki broj diskoteka po čitavoj Jugoslaviji, u Beogradu možda 15-ak, onako kad se sve sabere. I to su bila mesta negde gde sam ja malo eksperimentisao i sa raznim muzičkim stilovima, na neki način inicirao modu, pa da kažemo možda i čitav trend neki u jednom momentu koji je Beograd na neki način odražavao, je bio delom i pod mojim uticajem i pod uticajem ono što sam ja radio. Tako da sam na to ponosan i mada sve ovo što sam rekao na neki način pomalo izgleda i kao prodavanje magle, što i jeste otprilike, jer ja mislim da svi mi zajedno na ovoj planeti prilično, bez obzira koliko nastupamo, sigurni u sebe kad nas neko nešto pita, poput ovo što ste i mene pitali, pokušavamo da odamo utisak ljudi sigurnih u sebe i ono što su radili. Svugde, svi mi pomalo smo svesni toga, uključujući i ove neprikosnovene političare koji su onako bogom dani, bar tako izgleda, i oni su svesni toga da pomalo prodaju maglu, svi smo negde prodavci magle. Sad, ukoliko to što radimo negde dovede do boljitka nekog u bilo kom segmentu, onda bi mogli možda da budemo i ponosni na sve to, a ukoliko je to na štetu drugih, to prodavanje magle, onda tu vrstu prodavaca magle treba podhitno apstrahovati i tražiti one poput mene i Dušana Radovića koji prodajemo maglu. A Dule, nemoj da se ljutiš. Evo, dobro, moram da se ogradim, pošto ne mogu njegovo ime da pričam. A ja kao prodavac magle, mislim da sam uvijek to radio na jedan suptilan način, težeći tome da svima bude bolje. I uspevao sam što najveće što su tome i mogu da kažem da sam ponosan na to, neko bi se stideo čega se pametan stidi, glup se ponosi, ali niti sam glup, niti se stidim. Pa prema tome mogu da kažem ovo što sam rekao, bar ja mislim da nisam, a ko zna šta misli drugi. Uglavnom, evo, to je, ako ste me pitali posle ovog dugog odgovora, da rezimiramo, ja sebe vidim kao uspešnog prodavca magle. Rekli ste da ste pomogli mnogima, tačnije da mnogima bude bolje, da je to suština prodavanja vaše magle. Ne, ne pomagao, nego uticao. Nisam ja nikom pomagao, niti volim uopšte tu reč, niti volim da budem spasitelj ili da igram ulogu spasitelja. Ne, ja sam samo negde bockao i inicirao ljude da se bolje osjećaju. I to je negde možda i najvažnija misija u životu, kad je moj život u pitanju. Ali radili ste na tome da u jednom gradu u Marbelji bude bolje, je li tako? Da, tu smo. Kakva je Marbelja bila pre vas? Pa ne, Marbelja je bila u jednom momentu, recimo 60. godina. Marbelja je krenula, čovjek koji mene pozvao u Marbelju, Don Jaime de Mora, kraljevska porodica španska, koji je jedan od najflamboyantniji likova koje sam u životu sreo,
Bogdan Duši, Dušu Prosti je, ovaj, nije živ, nije više među nama, ali jedan od, onako rekao bih, najkarakterističnijih likova koje se sreo u životu, inače njegova sestra je kraljica Belgije, Fabiola. Ovaj, a on je jedan od osnivača, ako ne, u stvari i rodonačelnik i osnivač Marbeje, negde još krajem 30-ih, početkom 40-ih godina, kad je on bio klinac. Pa smo se negde tako sretali u momentu kad sam ja zaradio velike neke kao pare, ne zaradio, nego kad me strefilo to, jer nikad, tolike pare nikad ne mogu da se zarade, nego može da se radi, pa ako imate sreće kao na lotovu, pogodi vas, kao što je mene pogodila velika suma novca u kratkom roku, iz nekih posredničkih transakcija, naročito u bankarskom sektoru, i onda sam ja brže bolje pokupo avione, jahte, palate, kuće, ovamo, onamo, onako, što pre da probam sve to što je podrazumevao pojam jet-setera. Ne da bi bio jet-seter, nego ajde, kad već ima toliko para, ajde ih, ajde ih, što je pre to moguće, spiskamo u dobrom maniru rock'n'rolla. I uspeo sam prilično da ubrzam to spiskavanje, ali sam u procesu negde zadovoljio te svoje egoe, i ako ih je bilo, mnogo više možda radoznalost da vidimo kako to izgleda putovati svojim avionom kad ti padne na pamet 4 ujutru. Pa sam sad u ovoj diskoteci u Londonu, a onda sutra, zbog razlike u vremenu, stižem i u diskoteku u Njujorku, negde pred kraj, i tako dalje, i tako dalje. Pričam o diskotekama jer sam malo muzeja obilazio tih godina, ali bilo je to sve tako nekako u vazduhu, pa posle na vodi, da bih se na kraju ponovo vratio na suvo. I kad sam stigao u tu Marbeju na poziv Don Jaime de Mora, odjedno sam negde pomislio da je to neka vrsta raja na zemlji, klima koja ne postoji nigde na svetu, koja je onako neka vrsta večnog proleća. Još u Evropi, kao na sat i po od svih mogućih centara, Španci slični temperamentom i karakterima, a moja ljubav neka prema fudbalu i muzici je definitivno mogla tamo da se ovaploti, tako da sam ja, stigavši u Marbeju, vrlo brzo kupio fudbalski klub Marbeja, doveo atraktivne fudbalere, zahtevao od njih da i po cenu da izgube meč daju bar 2-3 gola, pa ako bude 4-3 za protivnika, onda sam ja delio premije. Ako bi bilo 0-0 ili 1-0 za nas, onda sam imao i kazne, kažnjavao sam fudbalere, da bi ih natjerao na atraktivan fudbal, daju golove. Doveo Šekularca, mog idola iz mladosti, za trenera, Vladana Lukića, potonjeg predsednika Crvene zvezde, jednog najvećih talenta ikad u našem fudbalu, Spasića iz Real Madrida, Bursaća iz Crvene zvezde, sadašnjeg trenera Simu Kronića, tad vrlo talentovog fudbalera iz OFK Beograda, Martin Domingueza iz Barcelone, koji je bio reprezentativac u tom momentu, Andy Greja iz engleske reprezentacije i Tottenhema, i tako sklopio jedan tim koji je uspeo da napuni stadion svaki put kad bi igrali, zbog te atraktivne igre. I to je bio neki početak novi za Marbej, jer kad sam ja stigao, nekako je potonula bila. Znači, ona je bila negde 60. godina, kao na vrhu, nekom svom. 70-ih polagano počela već, u stvari i 70-ih je bila, ali 80-ih je počela polagano stagnira, da bi onda potpuno potonuo jedno. Tako da sam ja stigao u Marbeju, prvo što mi se desilo kao je u stvari bilo to da vozeći Ferrari, koji samo što sam kupio, uletim u jednu rupu i otpadne mi točak. I onda sam vrlo brzo skupio jedno konzorcijum, jedno 5-6 kompanija najvećih u Španiji koje se bave putarstvom, i
investirao u popravku svih ulica u Marbeji, tako da je to došlo naišlo opšte odobravanje, jer za novu godinu tamo negde 92. treće sam ja kao poklonio Marbeji nove ulice. Ne mogu kažem nove ulice, ali ulice bez rupa. Sve ulice, radilo jedno 8 kompanija, 20 dana bez prestanka, 24 sata dnevno. I to je ovako bio moj neki ulazak na velika vrata u Marbeju i moja želja da tamo gde sam rešio da živim sa porodicom, prvo da napravim lepše. Nije znači samo zbog točka, točak je bio kapisla. E, onda sa tim fudbalskim klubom smo uspeli da stignemo na naslovne strane svih španskih i evropskih listova, jer je bilo sijas nekih događanja koja i za vreme utakmice, pre utakmice, posle utakmice, koncerti na tribinama od Sean Connerya, mog prijatelja, do princa Salimana, ministra unutrašnjih poslova Saudije Arabije, mog prijatelja, do ne znam najpoznatijih ličnosti iz kulture, politike, sporta u Španiji. Nema ko nije bio na utakmicama mog kluba. Dovučemo jedno 3-4 kamiona piva pred stadion i svi dobiju da piju se malo pivo, valjda im ono sunce malo udari u glavu i onda raspoloženje na stadionu je bilo kao na vašaru. Ali i mnogo golova, naravno, što je uvijek bilo najvažnije. Ja onako po neki put, kad mi se baš ne dopada šta se dešava na terenu, a obzirom da znam dosta o fudbalu, ustanem polako, počnem da sa tribine organizujem tim, često se dešava da sudija prekine meč dok ja ne odredim šta ko da igre, no minut dva, i onda da ponovo znak bez upozorenja, tako da sam bio poznat po tim nekim ekscentričnim nastupima, ali baš zbog toga što smo bili stalno po novinama i negde pomogli i podizanju popularnosti fudbala uopšte u Španiji, jer ne svakidašnji klub, ono kao potpuni ludaci izađu da bi davali golove, pa ako izgube, izgube. I u tom kontekstu smo negde, kažem, uspeli ponovo provodimo Marbeju, a onda sam još jedan klub muzički sa studijima napravio, prozvao ga Long Legs, i onda smo počeli da biramo duge noge, najduže noge, ko pobedi dobije Maserati, Ferrari, Lamborghini, tako je bilo godinama. U žiriju, recimo, Sean Connery koji meri noge. Vrlo je bio aktivan i entuzijastičan kad god bi bilo to merenje. Tako da smo, ne znam, od grupa muzičkih, od Kool & Gang, imamo i drugova, do Chili Bass i ko sve nije prošao tuda. Uspeli smo i uz tu muziku nekako da ponovo živimo u Marbeju, i onda je na neki način ceo grad zaživeo. Tako da mogu da kažem da sam definitivno ponosan na to što je jedan predivan grad sa predivnom klimom iz neke letargije kompletne u koje je upao u roku od 3-4, to mogu da potvrde i stanovnici Marbeje koje volim, a i oni mene vole, jer su osetili to moje neko pozitivno ludilo. Mislim da je Marbeja negde izletela i odjednom doživela strašan bum kad je u pitanju gradnja. Mi smo negde u 4-5 godina tih aktivnosti sa fudbalskim klubom i sa muzikom i sa festivalima i sa prateći nekim manifestacijama tamo uspeli stvarno da izdignemo Marbeju jedno 10 kopalja iznad onog što je bila kad sam ja stigao, i onda je naravno krenuo i taj bum građevinski. Ja sam jedino u jednom periodu zaratio, to jest ne ja sa njim, nego on sa mnom, sa gradonačelnikom Jesus Hillom, koji u jednom momentu nije mogao verovatno da istrpi to da neko sem njega radi u tom gradu nešto što odobrava cela Španija, i onda se malo okrenuo protiv mene, malo je pokušavao da izminira ta moja nastojanja u izdizanju Marbeje kao fudbalskog kluba. Čak je bilo nekih naznaka da je potplaćivo po nekog od fudbalera da slabo igraju, da prave penale i tako dalje, da izminira prosto čitavu akciju, tako da je tu negde u tom momentu
počne stagnira moja moj neki moja želja i orijentacija ka guranju u pozitivnom pravcu CMRV i onda sam se malo povukao i posvetio porodici i to bi bilo nešto u pitanju, kad je u pitanju Marbella, ali i dan danas se osjećaju na svakom mestu rezultati toga što sam ja možda jednom momentu radio u Marbella i baš u razgovoru s Dušanom kaže, ajde, ako tu sad procveta ti obožavaš Herceg Novi, ajde da probamo ponovo nešto, ajde, rekao, ja sam do duše malo stariji i malo možda ne toliko entuzijastičan, ali kad je Herceg Novi u pitanju, vrlo rado bih se ponovo uhvatio u koštac sa nekim stvarima s kojima sam se uhvatio u koštac u Marbella i naravno kad je u pitanju fudbal ili možda muzika, pokušao možda da tu negde dam neki input. Naravno da bi mogao da pozovem i ponekog od svojih prijatelja koji nisu poput mene baš potrošili sve pare u životu i koji još uvek negde poštuju to moje ludilo, tako da bi možda i neko od većih investitora jednom kad bi ga pozvali u Herceg Novi, kad bi osetio ono što sam ja osetio kad sam prvi put došao tamo, a i evo sad ove godine kad sam bio opet isti osjećaj da je predivan grad, doduše malko, izvinjavam se na izrazu, učmao. Mislim da bi možda mogao i to zarad Dušana koji figurira i dan danas u mojoj glavi kao ekstraordinar i ono kao pravi izdanak onog nekog najfinijeg interprenorskog duha koji mi sa ovim prostora imamo i on je to i dokazao. On sad ide malko najverovatnije protiv vetrenjača, ali obzirom da sam ustanovio da iza ovog njegovog nastojanja definitivno ne stoji ni trunka politike ili neke želje da se politički nametne, nego da je u pitanju suva želja da Herceg Novi gurne ka nekim visinama koje zaslužuje. Vrlo sam spreman i neće to biti ni veliki napor za mene da tamo gde mogu uradim nešto korisno za grad koji volim. Kako vi vidite promociju Herceg Novog? Pa ja onako kako sam već probao jednom negde drugde, znači sad ja da pričam o nečemu što mi nije poznato ne bih, ali recimo s tom klimom, sa jednim velikim prostorom negde tamo u Igalu blizu onog centra medicinskog, ja mislim da ima prostora za jedno 6-7 igrališta i možda bi, obzirom da sam zajedno s mojim drugom u Marbella uz njegovu ekspertizu smo uspeli da egzekutiramo jedan fudbalski centar za treninge gde su zbog klime dolazili naročito tokom zime, a i leti, boga mi, jer leti nije u Marbella bilo pretoplo. Ogromno klubova je dolazilo, tako da je Marbella recimo 2-3 meseca zimi onako bila baš puna, pogotovo u fudbalskih timova. Dešavalo se da u istom momentu imamo po 5-6 fudbalskih timova, od Bayerna do sa Beckenbauerom, koji je dolazio kao predsednik kluba sa njima, do ruskih klubova, do klubova iz Švedske, opet drugih iz Nemačke i tako dalje, čak i odavde iz Srbije, Zvezda je dolazila često. Imam utisak da bi sličan projekat uz možda fudbalski klub Igalo koji bi možda pokušao da sam na mestu nekog predsednika kome bi možda mogao da asistiram malo i sugeriram, a možda privučem i neka sredstva, možda bi moglo da se oko fudbalskog kluba Igalo takav centar negde formira. Ulaganja nisu basnoslovna, a mogu da imaju efekat fenomenalan.
i jer znam, obzirom smo egzekutirali sličan projekat u Marbijenu, ga i dan danas je jedan od najvećih kampova u Evropi i najuspešnijih kad su u pitanju pripreme fudbalskih timova. A s druge strane bi pokušali da taj fudbalski klub negde dignemo, kao što sam ja digao Marbeju u jednom momentu, interes za fudbal i za klub, i mislim da bi na taj način i Herceg Novi dospeo vrlo brzo na mapu po osnovu uspešnog fudbalskog kluba, po osnovu recimo nekih muzičkih manifestacija u toku leta, zašto ne i zimi. Dubrovnik je koliko, 60-70 km, ne znam ja koliko, znači vrlo blizu, moglo bi da se sa Dubrovnikom napravi neka saradnja, tako da svi oni koji dolaze na Dubrovačke letnje igre budu skrenuti u toku leta i ka Herceg Novom, što je financijski vrlo, rekao bih, izvodljivo, jer kad neko već dođe do Dubrovnika i plaćeno je sve, onda samo treba još ovih 60-70 km organizatora da dođe da održi jedan ekstra koncert, što je uvek za umetnike, koliko ja znam, dobro došlo da još jedan koncert više održi, iako je pogotovo ako je u komšiluku, tako da bi to bio isto jedan od planova ili ideja za nekoga, ili što da ne i za mene, jer ja obožavam Herceg Novi, ja i ovako dolazim svaki godin u Herceg Novi, do duše sad sam mnogo više preko puta u Njivicama, u Rivijeri, ali bih vrlo rado ja bio deo i jedne i druge konstrukcije, i ove sportske i ove muzičke, pa makar i kao neko ko će da predstavi i umetnike i ljude iz sporta, potencijalne investitore koji bi došli da eventualno učestvuje u ostvarenju ove ideje o kojoj sam pričao. Mislim da nije daleko od pameti i mislim da može mnogo lakše nego što to izgleda kad se kreće od nule, da može da se ostvari. Kažem, ukoliko bi Dušan sa svojom energijom i još jednom, naročito ističem, operisano od, ukoliko je to uopšte moguće, amputirana politika da bude, znači nikakve političke durme, ideja da Herceg Novi postane ponovo meka za turizam, da, to me interesuje, takav jedan projekt me interesuje, bio bih najsrećniji kad bi bilo kako i na koji način mogu da pomognem toj ideji. Da li je Herceg Novi privlačan za investitore i u kojoj meri? Ja ne poznajem preterano sadašnju situaciju, ni ekonomsku, ni političku, kad je u pitanju Herceg Novi. Međutim, grad kao Herceg Novi, sa onim položajem koji ima, sa blizinom jednog drugog aerodroma, sa šarmom koji je neponovljiv, što je vrlo bitno, vi možete doći sad negde da egzekutirate neki grad i da dođete u taj grad i da blenete, nemam bolji izraz, kao što sam ja letos blenuo u Porto, Montenegru, sve je fenomenalno egzekutirano, a nije u lidsko duše, nema. Ne kinjim, to sigurno je fenomenalan projekat, ali Herceg Novi je sasvim nešto drugo. Herceg Novi treba da zadrži svoj šarm, svoju umetničku dušu, osmeh na licima Herceg Novljena koji je neponovljiv. I u principu i te mimoze nisu za džabe rekao bih znak zaštitni Herceg Novog, to prelepo neko cveće koje cveta kad u okolini i u celom regionu je sneg i hladno i sve mrzne, nije baš za džabe u Herceg Novom, tako da ne da nije za džabe, nego to cveće osetilo da će da poraste. Moglo je da odluči da poraste negde drugde, ali raste u Herceg Novom. Tako da, ja lično imam utisak da je Herceg Novi fenomenalna šansa za svaku vrstu investicije, naravno, naročito u turizmu. A obzirom da znam da postoje i neke parcele iznad Herceg Novog, levo i desno, čujem da se neko bavi, a ja se u zadnjih 7-8 godina intenzivno bavim ekologijom, čak imam i neku eku televiziju koja propagira ideju čistog
environmenta i očuvanja čovekove sredine. Čujem da se bave proizvodnjom organske hrane, doduše pojedinačno, i mislim da bi to moglo bude isto jedan od velikih investicionih poteza da se u tim nekim, na tim parcelama nekim koje postoje tamo ka Dubrovniku i onda vamo iznad Herceg Novog ka Trebinju gore. Mislim da bi i to mogla bude jedna od izazovnih i interesantnih investicionih ponuda. Ako se odlučite da eto poradite malo na promovisanju Herceg Novog, da li možemo da očekujemo neke svetske face da šetaju škverom? Pa dobro, ne, svetske face i ovako i onako šetaju škverom. Imate Kusturicu svaki čas dole. Ne znam da li još uvijek. I drugi. Ali one koje ja poznajem, vrlo rado bih pozvao da uživaju u gradu u kome ja uživam, i nema razloga da ne prihvate moj poziv, jer su svi negde uvijek zainteresovani da upoznaju nešto novo, a lepo. Prema tome, ne bih ja imao tu težak zadatak da pozovem nekog i da tom nekom bude lepo tamo. Prema tome, kako da ne, ako bi se još ispostavilo da je Dušanova ideja, našeg druga Dušana Radovića, ideja koja će da prevagne u Herceg Novom kad je u pitanju ustrojstvo celog grada i okoline, onda bih definitivno i, ajde kažemo, ne samo ad hoc i uzgred pozvao neki od mojih prijatelja da dođu tamo, nego bih možda na neki način čak inicirao i insistirao na tome da neki od njih dođu, pogotovo oni koji imaju višak finansijskih sredstava koje bi možda negde uložili. Tako da sam siguran da bi doveo dosta ljudi, ali naravno jednu potencijalno organizovanu sredinu u kojoj onaj ko bi rešio da tu investira ili bar da izabere Herceg Novi kao stalnu destinaciju, pa možda kupi neku nekretninu ili ne znam ni ja šta, neko možda investira u neke hotelske kapacitete i tako dalje. Hteo sam da kažem da bi definitivno, ukoliko bi takva neka klima zavladala, da bih operisana, još jednom pominjem, od svih nekih intrigantsko-političkih nadmudrivanja koje koče ceo region, ne samo nas ovde u Srbiji, nego i u Crnoj Gori i u Herceg Novom, jer meni je malo i žao, pravo ti kažem, kad prošle godine, pretprošle ove godine Herceg Novim i prepoznam neku vrstu oronulosti, kao da je malo zaspao u vremenu, kao da, što i nije loše s jedne strane, ali dobro je kad neko zaspi, to jest kad grad zaspi u vremenu, ali kad je to posledica konzerviranja nekih boljih vremena, a nekad je sticajem okolnosti oronulost nastala tako što niko ne održava to. Tako da sam osetio da postoji jedna nebriga, ne znam, gradski oci šta rade i da li oni uopšte imaju i mogućnost, ne treba biti nepravičan i prema onima koji su sad na vlasti u Herceg Novom, jer možda nema mogućnosti da se nešto bolje uradi. Ali to i dalje ne znači da ne treba pokušavati permanentno i uraditi nešto da oživi Herceg Novi.